Xenia Jankovic je rođena 1958. godine u Nišu u srpsko-ruskoj porodici muzičara. Majka joj je pijaniskinja dok je otac dirigent. Očaranost čelom naterali su je da počne da uči taj instrument sa svojim ocem već sa nepunih 6 godina. Nedugo zatim Xenia postaje učenik profesora Janka Ristića u Beogradskoj muzičkoj školi i debituje sa Beogradskom filharmonijom sa samo 9 godina. Rezultat i potvrda njenog napornog rada i istinske posvećenosti nastupaju 2 godine kasnije kada je Xenia Jankovic dobila stipendiju od strane Moskovskog konzervatorija gde studira sa čelistima Stefanom Kaljanovim i Mistislavom Rastropovićem. Usavršavanje nastavlja sa Pierom Fournierom u Ženevi i Andre Navarom u Detmoldu, kao i saradnjom sa Šandorom Vegom i Đerđem Šebokom. Nakon pobeda na nekoliko nacionalnih i internacionalnih takmičenja, Xenia Jankovic je 1981. godine osvojila prvu nagradu slavnog konkursa Kaspar Kasadu u Firenci, čime je započela njena međunarodna afirmacija. U isto vreme osvojila je i Lino Filipini nagradu za najbolju interpretaciju Brahmsa. Pored recitala koje je održala širom Evrope, Xenia Jankovic kao solista nastupa sa prestižnim orkestrima poput Londonske, Budimpeštanske i Moskovske filharmonije, Orkestra Romanske u Švajcarskoj, Orkestra Radio Berlina, Kopenhagena i Madrida. Kao jednog od najinteresantnijih čelista današnjice, recitali Xenije Jankovic su često bili opisivani kao nezaboravni, osjećajni i potresni. Časopis Time London je Xenijino izvođene varijacije na rokoko temu Čajkovskog opisao kao Xenia Jankovic nam je pokazala da su muzika i ona jedno. Kao aktivni muzičar blisko je sarađivala sa Gidonom Kremerom, Andrašom Šifom, Heinzom Holligerom i Tabe Cimermanom. Redovno nastupa na internacionalnim festivalima širom sveta. Poslednjih godina ova plodna čelistkinja izvodila recitale u najpreznijim salama Evrope i bila pozivana na festivale poput Bordoa, Dubrovačke letnje igre, Streze, Ludvigsburga, Vilburga i drugih. Više puta je gostovala na festivalu kamene muzike Gidona Kremera u Lockenhausu, a od 2012. godine umetnički direktor kamernih nedelja na Musikdorf Ernen festivalu u Švajcarskoj. Xenia Jankovic zauzima važno mesto u studijama savremene čelo muzike. Na svojim pločama i kompakt diskovima je sarađivala sa umetnicima poput Aleksandra Mađara, Nade Kecman, Irene Grafenauer i drugih, da je izvodila čelo ostvarenja Baha, Brahmsa, Debussyja, Čajkovskog, Prokofjeva, Ljubice Marić, Ivana Jeftića, kao i koncerte za čelo Juliusa Klengela. U poslednjih 20 godina Xenia Jankovic aktivno radi sa mladim muzičarima. Počela je kao profesor čela na Muzičkoj akademiji u Zagrebu u periodu 85-87. Zatim Fakultetu muzičke umetnosti u Beogradu između 87-89. I Visokoj školi za muziku u Vicburgu u periodu 1990-2004. Trenutno Xenia Jankovic predaje na poznatoj Visokoj školi za muziku u Detmoldu. Među njenim najpoznatijim učenicima su Susan Baer, Brigitte Macrae, Sebastian Jolest, Vanda Janik i drugi. Dobro veče. Art fantazija ovoga puta je malo zastala, bez onih svojih redovnih rubrika šta ćemo gledati, gde ćemo ići i koga ćemo slušati. I sa velikim zadovoljstvom provodimo veče, pričamo o muzici sa violončeliskinjom Xenijom Jankovic. Dobro veče, Xenija. I evo nas, opet pravimo neki krug. Dugo nismo sedele zajedno u ovom studiju. Davne, dakle, skoro pre jedno 15-ak i možda više godina, ja mogu da se pohvalim da je Xenia Jankovic, bez obzira na sve svoje obaveze, na sve koncerte koje uvek stvarno ima u određenom broju u Beogradu, došla i
upravo u okviru ovog prostora izvela par numera. Međutim, večeras ćemo, Ksenija, imati priliku malo da zastanemo, da se osvrnemo na neke od snimaka koje ste nam doneli i koje ćemo moći da podelimo sa našim gledaocima. Kada kažemo, kada se osvrćemo, da li se osvrćete ponekad sami i koliko vam je značajno da se u određenom trenutku malo zastanete od te žurbe, znam dobro, živite u Berlinu, predajete takođe u Nemačkoj, u jednom drugom gradu, imate svoje kamerne sastave, dolazite u Beograd, rekli ste mi, redovno što se tiče BMUS-a, je li tako, i Cello Festa. Međutim, kako izgleda za vas kada zastanete? Imate li vremena da možete da malo kažete šta sam do sada najbolje uradila i šta trebam tek da uradim? Da, to je uvek jedno pitanje što se smejemo sa svim kolegama, onako kad čovek je nova godina ili rođendan, pa šta sam do sada uradila? Ništa još, ništa nije dobro. Uvek čovek može da bude i vrlo kritičan, ali i sada je prosto takav moment u životu da roditelji svih mojih vršnjaka počinju da budu već vrlo stari, skoro 90 godina. Tako da neke stvari dešavaju, vidim i u životu moje sestre i mene, roditelji su već u tom momentu kada, tako reći, neke naše stvari više neće biti u njihovoj kući ili oni više neće biti kod kuće pošto će preći u neki dom i tako dalje. Tako da sam dobila vrlo mnogo dokumentacije koje moja mama je uvek vrlo vredno sve programe i sve snimke mojih nastupa ovde skupljala. A moj deda, koji je već davno umro, on je slikao sve koncerte. Tako imam vrlo mnogo fotografija sa mojih koncerta iz detinjstva. I pregledavajući sve to, došla sam stvarno do tog momenta kada sam vrlo nekako emocionalno doživela ponovo sve što se dešavalo moje detinjstvo, moju mladost, moju karijeru i tako. Karijeru, to jest taj profesionalni život. Tako da sam baš sada u tom momentu, kao što ste rekli, da se osvrćem na sve to i sa puno interesa nekako sa dve strane, i sa strane, ali nekako i unutrašnje proživljavam to sve što se dešavalo. I sa isto puno zahvalnosti da sam imala vrlo nekako lepe uslove. Mislim, sve što se nekako razvija kao seme kad se stavi u zemlju, mora da ima neke povoljne uslove da bi se dobro razvilo. I to je veliki broj nekih... nisu to slučajnosti, ali svega toga što se dešava, da ne bude, kao što znamo, kod dece muzičara i kod neke vrste wunderkinda ili dece koje su vrlo sposobne, da se ne forsira suviše, ali i da se pokaže da je vrlo važno baviti se tim intenzivno. Pošto bavljanje ovakvim poslom stvarno zahteva verovatno mnogo žrtava da bi se kao i u ranom detinjstvu, tako do kraja života, zato što taj rad je stvarno... ne može da se kaže da je uopšte adekvatan tome što čovek u bilo kom pogledu posle dobije, tako reći, ne samo finansijski, nego recimo neki uspeh ili tako dalje, zato što je dan, tako reći, rad je danonoćan bez ikakvih vikenda, bez ikakvog, pošto čovek stalno radi na sebi kao, ja mislim, kao umetnik. To je jedan stalni rad. Ali šta nama daje tu satisfakciju je neko oduševljenje umetnošću, stvarno oduševljenje. Šta može muzika da pruži, recimo tomu koje se bavi ili koje sluša, tako da ja i dalje mislim da je to jedna od najboljih varijanti provođenja života. Je bavljenje vrlo intenzivno, mada je stvarno zahteva velike žrtve, zahteva... Jeste bili toga svesni i da li je okolina bila svesna kada ste krenuli tim stopama? Dakle, to je bilo sigurno 7-8 godina. Jeste se prepoznavali tada da je to ili se to vremenom stvara? To je vrlo interesantno. Sada dok sam te fotografije sve gledala, sam provela jedan dan na podu preponom tih fotografija i tih sređivala i sve sam to gledala, da sam razne tako emocije doživljavala. Ja se ne sećam toga da je to meni bilo nekako vrlo teško, ali vrlo interesantna stvar se zagleda. Ja sam se sledeće jutro probudila i strašno sam imala bolove u čeljusti. Verovatno se, ipak su to neke bile emocije vrlo, vrlo jake u detinjstvu, da sam ja, mislim, to sve nije toliko svesno. Ali, kažem, šta je jače i šta
šta ja više nekako doživljavam i vidim je to oduševljenje. Oduševljenje koje se sećam od samog detinjstva, isto oduševljenje klavirom, koje sam počela svi na klaviru, oduševljenje zvucima. Ja sam od početka ponavljala sve što se dešavalo u kući. Mama je često kod kuće. Mama. Mama je klavir svirala, tata je dirigent. I onda učenici su takođe svirali, tako da sam ja od početka sve to ponavljala i oduševljava, neko to oduševljenje tonovima. Nikad me reči nisu toliko oduševljali, niti sam imala neki naročitu želju da počnem da govorim to se sećam, nego sam više, vrlo sam malo pričala, ali tonovi su mi bili vrlo interesantni, mislim, i ti razni registri. Onda sam se vrlo svesno odlučila za dubok registar, htela sam čak kontrabas da sviram. I nekako dobro čelo, onda je krenulo čelo, tako da mu je to oduševljavalo, to je uvek bilo nešto... Ono što možete da izvučete iz instrumenta, je li tako? Da, mislim, i uopšte ton. I posle izraž da ga stvarate, da ga oblikujete. Da, šta je u tonu, da. Dakle, biranje nekako, kako bih rekla, osvešćenje sebe, je li tako? To se dosta rano desilo, bez neke presije da se izabere, jednostavno okruženje je to koje stvara, je li tako, dobru atmosferu i da jedno mlado biće poželi da provede život, kao što ste rekli, da je dobar način da se... Očigledno nekako dobar balans između podrške i kritičnosti, zato što ja sam ponekad doživljavala da su moji roditelji suviše kritični, vrlo kritični, da nikad nisam baš sasvim zadovoljni, ali nekako to je uvek bilo više u smislu prosto jednog kvaliteta, muzičkog kvaliteta. Da. I to do sada mislim da je vrlo važno, zato što, mislim, nije to stvar perfekcije, za perfekciju, onako da bi čovjek bio perfektan, ali muzika recimo ima tu, kad se dođe do neke stvarno vrlo velike umetnosti, to je neverovatno kako je mogućnost izražajnosti. I zato isto mislim da umetnost kojom se ja sada bavim, kojom se mi bavimo, ta ozbiljna muzika, je nešto što je stvarno vrlo dragoceno, što se treba sačuvati, pošto postoji vrlo mnogo sada muzike vrlo popularna, svi slušaju satima dnevnu muziku, mislim ne klasičnu, nego popularnu raznu muziku, ali je prosto, šta bi bilo nekako kao za mene osjećaj raja na zemlji, ako bi stvarno većina ljudi slušalo i bavilo se tom umetnošću koja je nekako na taj način visoka i duboka kao ovo koju se mi bavimo, zato što to prosto razvije u čoveku, mislim u svakom, svesnost o raznim svojim mogućnostima, doživljavanja, osjećanja, o toj tananosti koja je u čovečoj duši, nekako tananosti u dubini. Kada smo do te teme, često se susrećem sa pitanjima onih ljudi koji ne slušaju često umetničku muziku ili ozbiljnu muziku, ne razumeju je. Da li je potrebno neko određeno znanje da bi se pristalo da se njoj posvetimo, je li tako? Ljudi dolaze na koncert ne znajući, je li tako, ni note, ne znajući ni kad je delo sastavljeno i tako dalje, ali opet ima obožavalaca, ne samo vas, nego i ostalih muzičara. Međutim, što je presudno u tome što kažete da bi voljeli da više ljudi može da učestvuju u tome? Znači, ne radi se samo u obrazovanju, nego da li u pitanju da se otvore ka tom iskustvu? Ja mislim da je potrebna neka koncentracija. To nije obrazovanje, ali je sposobnost koncentracije. Zato isto mislim da je vrlo dobro da već u vrtiću ili u školama se ta vrsta koncentracije doživljava i uči. Ali ja mislim da bez sposobnosti te vrste koncentracije ili tog vrsta, kako bi rekla, tog stanja, čovek u suštini ne može da bude srećan i onda je prenatrpan nekim vrlo površnim dražima, ali u suštini nije kompletan. I mislim, čovek može da bude srećan kad je nekako kompletan. I to je nešto u suštini najdragocenije u čoveku, mislim. To su ta osjećanja koje ga čine stvarno
tim bićem koje čovek može da bude, a čovek je nešto vrlo specijalno, mislim, možda se jesmo razvili iz životinje i tako dalje, da to sve ne može da bude sasvim dokazano, ali čovek je nešto uzvišeno i specijalno, ja mislim. I ako se nekad ne ponaša tako, to je zato što nije svestan tih dimenzija. I zato je umetnost nešto što je po meni vrlo, vrlo dragoceno. Mislim, jeste da može da se kaže toliko ljudi umira od sveta, a mi sedimo i vežbamo jedan pasaž 5 sati dnevno. Kako to ima smisla? Treba raditi nešto što je za čovečanstvo važnije, praktičnije. Ali baš zbog toga, zato što mislim, da, vrlo je važno da budu zadovoljene te potrebe, tako reći, telesne, to je vrlo važno, da čovek ne može da preživi bez toga. Ali ja isto verujem u razvoj nekako društva i svakog čoveka. I ja mislim da se to već dešava. Ja mislim da se to već dešava, mada čovek može da bude isto vrlo kritičan. I sad mi vidimo šta se dešava u raznim državama, možemo sve to da pratimo. Ali ipak sve u svemu gledajući, ja mislim da ima sve više ljudi koji bi želeli da bude svima dobro. Mada ima još tih nacionalističkih puno pogleda i tako dalje, ali mislim mi pratimo jedan kratak period, ali kad se uporedi recimo to sa srednjim vekom, kada su ljudi bili stvarno svako zatvoren u nekom svom problemu. I to je kao razvoj recimo deteta koji prvo svestan samo sebe, posle svestan svoje porodice, posle svestan nekog svog plemena, tako reći, tog grada ili tako dalje, društva, a posle postaje svestan celog sveta, mislim, i isto tako taj razvoj društva kada smo mi prvo svestni samo možda svog naroda i posle kad smo svestni da nas ima različitih, ali da smo svi vredni da postojimo. Da postojimo i da svi možemo jedan drugo da podržavamo, da onda nismo u opasnosti. Mi bi imali mogućnosti da imamo svi dovoljno i hrane i mesta da živimo. Ako ne bi bili tih krajnosti ljudi, da jedan mali procenat ljudi posjeduje svo bogatstvo, nepotrebno. Zašto ljudima treba? Stvarno, mislim, ja nisam nešto komunistički, socijalistički, ali verovatno ima to nego. Ja sam stvarno u Moskvi odrasla, tako da sam ja nekako ipak s time, te ideje verovatno su negde od detinjstva bile vrlo jasne, onako u tom idealnom smislu, ne u tome kako se to, nažalost, posle sve dešavalo. Kada govorimo upravo o nekoj vrsti idealističkog shvatanja sveta, ima ona velika rečenica, vi ste i tekako upoznati sa njom, da će umetnost spasiti svet. Vi ste upravo sada govorili da je ona negde u pokušaju da ga spase. Zato što ne verujem da je baš kod svih zavladalo tako vrsta razmišljenja. Znate i sami da smo još uvek u tim turbulentnim, teškim, da. Ne samo ekonomskim, političkim previranjem i tako dalje, a opet na drugoj strani imamo ogroman razvoj umetnosti. Čak se negde i postavlja pitanje da se ona dalje od ovoga može razvijati. Znate i sami na muziku, na stvaralaštvo i tako dalje. Za te kontre. Pa ja mislim da da je tu, tako reći, jedan veći spektar, nije možda samo umetnost. Umetnost je jedna direktna, tako reći. Na ostale grane života. Na ostale grane života. A umetnosti koje, recimo, od 20. veka počinje da bude mnogo spontanija, mnogo više momentalna, takođe se i sada to dešava, razne umetnosti koje su vezane recimo za internet, kompjuter i tako dalje, koje su tako reći vrlo brze i momentalne. To je jedno događanje koje se dešava, ali ja mislim da se više radi o tom stanju i svesnosti kompletnog čoveka. I čini mi se da ovako ova umetnost, zašto je ona toliko dugo preživjela kao što je recimo Bach, ili da je to nešto vrlo kompletno. Da je to nešto vrlo kompletno, tako da to nije samo muzika, nego to je neki strašan balans svega, matematika, arhitektura zajedno.
E sad kad ste rekli Bachova muzika, često se govori o tome da savremena muzika, ili tako, moderna ili ova trenutna koja se sada stvara, ponekad kompozitori kažu da oni stvaraju normalno u ovom sadašnjem vremenu, nešto ne preživi ni 5 godina, ni 10 godina, a opet pričamo o Bachu, Mozartu i svim ostalim muzičarima koji su vama bliski i koje izvodite. Velika je tu disproporcija, ovde su vekovi u pitanju. Šta je to onda možda, kako bismo rekli, u savremenom stvaraocu, muzičaru, drugačije u odnosu na onaj zanos stvaranja, dakle, u tim godinama kada se stvarala dakle, neka osnova te umetničke muzike? Pa ja mislim da prosto ako čovek dođe do nekih tih dimenzija, onda će ta umetnost preživeti. Takođe, to nije zavisno, mislim, baš od tačnog tog jezika koji može da se koristi, recimo, da li je on baš barokni ili je savremeni, recimo, Bartok, to je isto jedna dimenzija koja, mislim, je kosmička. Ne, nekako, teško je naći reči, ali to je ta neka kosmička dimenzija koja je onda, tako reći, mnoge grane su tu povezane, integrirane nekako, da. Može da se kaže da je tu neko i religija integrirana, ali i na neke vrste nauke, zato što postoje te neke proporcije koje su u Bartoku isto neverovatno, koje se upoređuju uvek sa Bachom, te neke goldene šnice, to zavis, znači zlatna žica, ne? Jel to se zove zlatna žica, ta proporcija, tako, to tako i u telu. Zlatni presek. Da. I onda kad bi Bartoka pitali da li je on bio svestan toga kada je komponirao, on kaže, on ne. Nego ta dela se dešavaju nekako, to je ta neverovatna sfera u čoveku koja se onda povezuje sa nekim ostalim darovima. Onda se desi tako da uopšte, mislim, da čovek samo primeti da to je dobar balans. To je tako treba da bude. Mislim, to može da se kaže i da je intuitivno. Neko možda može intelektualno isto da razmisli. Znači, taj broj taktova mora da bude da bi ja došao do tačne forme. A nekad prosto, ja mislim, kao kod većine umetnika, se dođe do momenta kad se vidi da, sad je sve u redu. Osjeća se to. Sad je to dobro. Vi osvirate, spremite se za koncert i sami sebi možete reći da, ovo je to. To u toku vežbanja ja osjećam nije u redu. I većina ljudi može da kaže pa sve je dobro, zašto, čemu ti tu toliko patiš i čemu sediš noćima i još nešto tu radiš. Ali nekako kad osetim da sam došla na to nešto što je u redu, što je potpuno. Je to taj zamišljen zvuk? Jer vi nemate sliku. Da, to je to što čovek unutrašnje čuje. Ali i to je isto što je Rostropović, kad sam bila sasvim mala, on je rekao, kaže, rad umetnika je to teženje prema jednoj zvezdi, ali rastojanje ostaje uvek isto. Znači, ti vidiš jednu zvezdu, to je taj neki idealni zvuk ili formu i uopšte bilo šta. Umetnosti. Međutim, čovek stalno vidi više, tako da rastojanje uvek ostaje isto, ali je taj sjaj te zvezde toliko, tako reći, iznad svega što može da se desi u životu, kako bi rekla, nešto stvarno toliko fascinantno. Rast. Kada ste mi sada pričali da ste gledali fotografije, da ste, kako bismo rekli, onako kao neku vrstu odmotavanja filma, vrti se taj osjećaj kako je školovanje prolazilo. Je li bilo teškoća? Je li bilo dvoumljenja? Je li bilo na neki način gde ću biti, šta ću, kako, solistička karijera? Ili je to sad sa ove distance izgleda da je jedno drugo uslovljavalo nagrade i tako dalje? To su, tako reći, uvek može da se vidi sa jedne ili sa druge strane. Može se kaže da je čaša poluprazna ili polupuna. Ali sećam se, recimo, kad sam imala jedno 14 godina, Rostropović mi je rekao, ti ne možeš još da sviraš Ostakovića koncerte, nisi dovoljno patila u životu. To je muzika koja je tako, mislim... Da. I ja sam onda bila užasno uvređena i mislila, kako on misli da ja nisam dovoljno patila? Ja toliko patim, ja tako strašno patim.
Mislim, to je ta jedna strana. Tačno se sećam te rečenice. A s druge strane, kada pogledam onako sada gledajući, ja tako, verovatno je to isto neko psihološki da čovek potisne mnoge stvari, ja se ne sećam ili ne mislim da je moj život bio mnogo teži od života drugih. Mm-hmm. Mislim, kad uporedim sa pričama mojih prijatelja iz različitih profesija, da. Mislim, jesam otišla sa 11 godina u internat, ja sam tamo živjela sa 18 devojčica u jednoj sobi, jesu uslovi bili vrlo strogi, disciplinovani, da, i tako reći, sve to. Znači, je li uskraćeno nešto? I bilo je puno nepravednosti. To je nešto što je meni bilo najteže uvek u životu. Mislim da je to većini ljudi nekako vrlo teško da vide da postoje neke takve nepravednosti. I kako je bila nepravedna situacija sa 11, 12, 13, 14 godina? Da li ste bili nešto, dobili neku ukoru, što bi se reklo da vas neko... Da, pa bežala sam, ne znam koliko puta iz internata, bila izbacivana iz internata. Pa, mislim, atmosfera teška? Teška, ne, prosto laži, mislim, direktorka tog internata je bila vrlo nepoštena, vaspitači su bili nepošteni, krali su nam hranu, obećavali neke stvari koje nisu ispunjavali. Mislim, prosto je bilo vrlo korupcije. A pri tome treba da vežbate, da svirate, da radite? Da. Taj deo je nekako bio u redu. Ali ovo je ljudski, nije, da. Da, to nije bilo... Mislim, u školi je sve bilo u redu i mislim, dobro, trebali smo da vežbamo i to nije uvek bilo prijatno, ali nekako nisam smatrala da je to neljudski, da to što treba da vežbamo i da sviramo. Da, razumem, da. To, mislim... Ta vrsta, čak sa neke strane sam zahvalna za tu neku vrstu discipline koja se u suštini razvila iz ta dva dela. Jedan deo je to da sam od ranog detinjstva imala tu želju da stvarno to nešto ima taj kvalitet, to, kako da kažem, neka perfekcija. Mislim da sam to imala još pre toga. To znači po svaku cenu, bez obzira ako je teško vreme, ako je teška situacija, ako se ne osjećate prijatno. Vas niko neće skrenuti sa toga. Da. Mm. I to sada, do današnjeg dana, ko mislim, to je stvarno uvek po svaku cenu, da. Da koliko u suštini telo ili ne znam šta, porodica, deca, koliko oni u suštini moraju da prežive zbog toga. Ali to je ta zvezda. U svaku cenu. To je ta zvezda. Njoj se razdaljina ne smanjuje, ali je sjaj toliko fantastičan da o njoj pričamo večeras. O tom sjaju koji stvarno traži žrtvu određenu. Međutim, internat prođe, planiraju se neke druga školovanja, rad i tako dalje. Sve su to stepenice, je li tako? Da. I izađe se iz jedne situacije. Pa, nažalost, jeste dovoljno već onda patili da biste mogli još ostakonići. Sada sasvim dobro razumem šta je on pričao. Mislim, kad čovek zamisli ta staljinovske vremena o kojoj je Šostaković pisao tu muziku, ja daleko nisam dovoljno patila. Onda, mislim, sada to razumem. I sada razumem da tako kako je Šostaković patio, verovatno nikad neću patiti u životu. Mislim, što je dobro. Da. To mislim, baš sam sada, pošto sam hačeturio na koncert svirala, još jednom svo to vreme... I sve to što su oni proživljavali. Jer Rostropović kaže jednu vrlo interesantnu stvar. Kaže, Prokofjev je uvek živeo kao u nekoj bajci. On, mislim, sve to što se dešavalo, on je nekako uvek bio u nekom svom svetu. Mogao da se odvoji. Takav je bio. Hačeturjan je bio vrlo iz jedne jednostavne porodice i on je stvarno bio oduševljen za revoluciju, za sve te ideje i njega je to mnogo potrefilo što je on isto bio proglašen 48. vragom naroda, neprijateljem naroda i njegova muzika. I on 5 godina nije mogao da piše i posle je ponovo krenuo sasvim u tom pravcu sovjetskom. Mada je verovatno mnoge unutrašnje žrtve morao tome, mislim, tu neku muziku koju bi inače on pisao da nije bio u tom režimu, verovatno bi bila drugčija, verovatno bi bila interesantnija. Uh-huh. Ali on se za to odlučio. A Šostaković, tog dana kad je to bilo pročitano, da su oni neprijatelji naroda, on se vratio kući i pisao je dalje violinski koncert. Jer je on sasvim razumeo šta se dešava. On je razumeo i on je živeo u tome da
da svata preživljavanje, to što on razume, on je pronašao jednu umetnost u kojoj može to da izrazi, u kojoj može... To je slobodna zona. To je mog ceo svet i to će moći sve generacije još godinama. To je nešto vrlo vredno, mislim, zato je muzika Šostakovića u celom svetu sada, mislim, u tako reći svetu koji nije preživeo taj komunistički i socijalistički režim, toliko popularna i ona čak priča više nego istorijske knjige. Evo, pošto... Jasno. Dublja, je li tako? Dublja priča, da. Puno aspekata. Rusija vam je bila bliža od bilo koje druge, je li tako, u tom ranom periodu odrastanja druge kulture. Da li se može onda tu dati neka vrsta, neke blage observacije uopšte o tom karakteru ili karakteru te ruske duše koja je izrodila stvarno takva čudesa? Bez obzira, je li tako, na težinu, bez obzira na da. Užasne uslove, ona kao da se uprko svemu stvarala. Tako je. I mislim i ta nekako to sovjetsko vreme je isto, pa čovjek čak recimo kad pogleda nešto kao umetničko klizanje ili balet, da. To je nešto neverovatno koliko je tu bilo neke ekspresivnosti i te perfekcije i discipline, ali i duše nekako tog izražaja, to izražaja koji je, pošto je nekako sve krenulo u tom pravcu, čovjek nije imao ničega u to vreme što ga je onako odvlačilo, zabavljalo, što bi se reklo, kao što je bilo u drugom delu sveta, da je bilo nekih tih površnih, kako bi rekla, neću da kažem, to isto vrlo potrebno, ali nekako su to neke draži koje čoveka odvlače i što je sada dosta, ja mislim, problem da nas odvlače neke površne draži. Zašto kažem površne? Ne mogu da nađem drugu reč, ali tako nešto. Razumim što hoćete da kažete. I one su potrebne, ali su prevladale. Da, prevladale. Kao da taj nadražaj, kako smo rekli, uzbuđenje, ničim izazvano, spektakli, površni. Da, nadražaj. Da su toliko postali česti i jaki. Da se čovjek ne može onda baviti nekom tišinom, nekim... Da. I čak recimo u to vreme kako je bilo kad sam ja bila, to je vreme Brežnjeva bilo 70. godine. Da. Mislim, Moskva je bila siva. Znate, nije bilo svetla, nije bilo reklama, nije bilo ničega. Molim? Moskva je danas. Da. To je bilo vrlo, vrlo jednostavno, vrlo, mislim, može da izgleda, kako da kažem, nije strogo. Strogo. Nije bilo različitih cipela, nije bilo različitih odela. Nije bilo tih mogućnosti različite hrane, bilo je nešto vrlo, vrlo jednostavno, hleb i mleko. Bez obzira, bavili ste se umetnošću, obično je se mislilo da umetnici u Sovjetskom savezu su imali kao neku malo bolju situaciju. Kod Rostropovića kod kuće je bilo bolje, bilo lepše, bilo je estetično, lepše, bio je neko japanski deo, mislim, on je mogao da nisi, njegova supruga imala beli klavir i jednu sobu onako u cvetovima. Kažem, jeste to sve bilo lepo, nego prosto hoću da kažem o tome da je onda umetnost stvarno, recimo, knjige. Filmova nije bilo tako mnogo, dobro, bilo je nekih filmova, da, ali knjige je bilo to što je bilo najšarenije, najintenzivnije, najživlje i muzika. Mm-hmm. Tako da je nekako to doživljavanje se više dešavalo u unutrašnjem svetu i to hoću da kažem, da mislim da je to nešto vrlo vredno, zato što... Kapitalizam je ušao onako vrlo naglo i ponudio sve svoje čari i probleme i lepote. I sad ćemo vidjeti kako će se nositi sa stvaralaštvom, ali ja mislim da se to ne može uništiti bez obzira na sistem. Da, ne može, ali mislim, sad su dosta teška vremena tamo, da, zato što je ta prelazna vremena. Prelazna je teško, da svi znamo i sada što se dešava i Ukrajina i sve ta cijela priča je vrlo nestabilna, ali vi ste bili baš u tom nekom isto. Opet kažemo, stvarno, kad je to bilo najbolje vreme, ne znam. Sovjetsko. Ne može se to kaži, se ne može kaži, reći. Ne ali ne. Posle, dakle, tog ruskog eksperimenta ili tog ruskog doživljaja, vi dolazite, vraćate se, je li tako, u Beograd? Ne, ja sam samo godinu dana živjela u Beogradu. Ja sam otišla sa 11 godina, detinjstvo sam provela u unutrašnjosti, zato što je moj otac bio dirigent i mama, tako rođena sam u Nišu.
Posle smo živjeli u Prištini, posle u Kragujevcu i onda sam sa 10 godina smo došli u Beograd. Da. I sa 11 sam već otišla u Moskvu. Ne, odmah posle posle Moskve, pošto je Rostropović 75. godine morao da napusti Sovjetski savez, ja sam onda, nekako mi tamo stvarno nije bilo više isto, mada je, kao i roditelji su mislili, bilo dobro da završim tamo konzervatorijum, ja sam završila CMŠA i onda sam otišla na prvu godinu konzervatorijuma, ali stvarno nisam tamo više mogla, nisam imala nekako ni osjećaj da imam profesora koji bi me... Vezani ste bili ipak za Rostropovića? Da, ja sam bila kod njegovog asistenta, kod Kaljanova uvek, ali jer on je bio tu i mogla sam i da mociram i to opštenje nekako, on je bio za mene jedno veliko sunce i to sunce više nekako nije bilo. Tako da onda... Posle odlazite... I onda sam otišla u Ženevu. Pošto tamo je bio ovaj Gifalo koji mi je predložio da budem kod njega i nekako se to tako sve odvilo samo od sebe. Onda mi Rostropović rekao, pa treba obavezno kod Fournijera da ideš na časove. Fournier samo privatno predavao, tako da sam onda išla kod Fournijera i bila sam u Ženevi 3 godine i to je bilo jedno vreme kada stvarno sam počela... Recimo, sećam se da sam svake nedelje išla u drugu crkvu. Pošto je to neko za mene bilo fascinantno da je bilo tih kalvinističkih, pa nekih katoličkih. Pa, da vidite običaje pa i sinagoga. Zvuk. Da. Pošto u Moskvi stvarno nije bilo crkava, to jest možda ih je bilo, ali su bile zabranjene i nekako, mislim, Bogu je, ne znam, ali to... I sećam se ovde, pošto moji baba i deda su Rusi, tako baba je bila vrlo religiozna, stvarno religiozna, onako duboko religiozna. Mada to nije bilo baš dozvoljeno, nekako i ovde nije bilo to da. Ali je baba uvek išla u crkvu i... Čuvala je to, te ruska crkva, tako da smo išli ponekad sa njom u rusku crkvu i to. A to me nekako fascinira. I onda sam već ubrzo preko porodice u kojoj sam živela bila član jedne sekte. Da, Fraternité Blanche Universelle. Ali dobro, to ste dobrovoljni, ali tako? Oni su bili i to je mene isto nekako fascinisalo sve. To je bio nekako buđenje jedne dimenzije svesno da nije sve samo u tome što se vidi. Pošto sam nekako po mom racionalnom razmišljanju bila vrlo marksistički orijentisana. Tako da, mislim, odjednom je počeo taj ceo svet da me i verovatno i knjige koje sam mogla da čitam. Sve to nisu slučajnosti da sam odmah nekako bila u takvoj porodici. Onda sam imala jednu vrlo tešku nesreću saobraćenu. Obično sam imala nekoliko saobraćenih nesreća. Ali to se sve jako dobro završilo na svu našu sreću. Sećam se tog perioda kada ste to prolazili i opet vas je muzika spasila. Uvek vas je muzika nekako... Ili ne? Verovatno. Da, sećam se posle te druge saobraćajne nesreće koje je bilo u Švajcarskoj. To je pre saobraćajne nesreće. Ja sam došla godinu dana pre saobraćajne nesreće u Švajcarsku i onda sam mislila, jao, kako svi su nekad radili u nekom kafeju, radili nešto drugo. Ja nikad nisam radila ništa drugo, sam sviranja čela. Ja možda ne bih trebala samo da sviram čelo. Ja bih možda trebala nečim drugim da se bavim. Rad u kafeu, to mi je izgledao. A tu baš? Pa ne znam, nešto onako, nisam imala neku konkretnu ideju ili prosto da ne probodim, tako reći, samo dane u tome. Samo isto. Jer kad sam došla u Švajcarsku, onda sam odmah isto počela da radim u orkestru, mislim da bi se izdržavala, tako reći. I tako nekako sam počela da upoznajem različite ljudi koji nisu bili, do toga sam ja upoznavala ljude koji su samo se bavili muzikom vrlo intenzivno. Ili ako sam u Moskvi upoznavala, onda su bili prijatelji koji su bili matematičari ili fizičari. Pošto sam preko Rostropovića bilo u tom delu, tamo gde su te daće, gde je bio Saharov i Kikojen i tako razni... I tu je bilo i nekih političkih razgovora, sigurno, i sociološki. Ali ja sam bila deta, ali mislim sam nekako bila u tim krugovima da su se bavili naukom, tako da, ali su se svi bavili vrlo intenzivno nečim, onako, reklo bi se, fanatično, mislim, svi od ranih godina. I sada dolazim u Ženevu gde nekako su svi na jedan način... Ležerno. Da, niko nije tako nečim, ne znam...
od ranog detinjstva, nego svi su nešto kao pokušali ovo, pa ono, pa tako. I tako sam bila malo u tom pravcu zainteresovana. I onda se prestajete da budete toliko strogi prema sebi? Ne znam da li je to, mislim, da sam prestala da budem stroga što se tiče sviranja, je to ostalo isto, nego prosto onako neko životno, 17 godina, i onda da li je to pravi put, da, to sam počela da mislim, da li ja mogu i nečim drugim da se bavim u tom smislu. I onda sam doživjela tu saobraćajnu nesreću kada nisam mogla da sviram jedno vreme zbog tih povreda leđa, i onda mi je postalo jasno koliko je to vredno. Koliko u suštini stvarno mi je to važno i koliko ne mogu bez toga da živim. Znači, onda sam odmah posle toga više nisam imala tih pitanja da li je to profesija. Znači, ta ugroženost u tom momentu, je li tako? Opasnost? Ne, prosto da bez muzike stvarno živati. A da, ona vas je navela na to. Da. I to bez muzike i prosto isto konkretno i fizički sviranje violončela. Dodir sa instrumentima. To je nešto za mene tako divno, da kad taj period kad nisam mogla da sviram je za mene bio toliko nekako čudan. Toliko mi je to nedostajalo da sam mnogo ranije nego što bi vjerojatno fizički trebalo počela da sveć da sviram sa tim bolovima i tako, zato što mi je to nešto izuzetno važno za ceo jedan balans i tele i duše i svega, zato što je nešto... To je ono što smo rekli i što je neobjašnjivo u stvari. Apsolutno neobjašnjivo kada nekoga pitamo kako to da vas muzika, sami ste rekli, divan način da se provodi život. Ne da se provede, nego da se uz nju, jel tako, provede i ono teško i dobro. Kasnije ide malo na bolje, jel tako? Šostaković ne mora samo da se svira iz patnje. Može li iz radosti ponekad? Kako da ne. Pa ja mislim da je to stvarno tako. Ko doživljava patnju vrlo duboko, on doživljava i sreću vrlo duboko. Zato što, ili svesta. Da, verovatno kad se naruši, ne bi Šostaković ni mogao da piše takvu muziku da on nije bio svestan i ove druge strane, mislim, te neke strašne slobode i uzvištenosti i sreće. Mislim. Moje pitanje je bilo samo još kad smo na tom periodu, naravno mi tokom našeg razgovora imali prilike da ilustrujemo nešto od inserata koje ste vi odvojili, koje mogu biti onako dragoceni, da osjetimo taj put razmišljanja i tako dalje, sradnja sa inostranim muzičarima. Rostropović je veliko ime. Ili ostala neka rečenica? Sigurno su ostale i te kakvi razgovori. Ali šta je ono za vas, što je najspecifičnije? Ipak ste bili veoma, veoma, što bismo rekli, na izvoru samog te duhovnosti i razmišljenja o muzici. Je li vas inficirao sa nečim? Je li vas usmirio? Pa mislim, onako neke jednostavne stvari koje su mi uvek onako u životu bile važne. Nije neka rečenica strašna sada, ali kažem da bi on rekao, već kad me prvi put čuo da sam, to je su njegov reči, da sam ja od Boga sve dobila što treba, i da samo treba to da razvijem. To jeste nešto što mi je uvek davalo vrlo mnogo u momentima nekih kriznim, što mi je davalo vrlo mnogo samopouzdanja. Onda, šta mi je isto nešto ostalo od njega, on je vrlo mnogo povezivao, čini mi se, umetnosti zajedno, zato što, recimo, on je muziku mnogo video kroz neke slike. Tako reći, muziku koju se doživljavao uvek su bile neki primeri ili iz svakodnevnog života ili iz prirode ili iz recimo ovo treba atmosfere kao rano jutro kad je su one još kapljice roste na listu kad se to vide. Mislim, takvi primeri u vrlo ranom detinjstvu, tako da im je to i uvek isto doživlje iz života. Možda je to bilo uopšte taj sistem ruske škole. I kod njega je to bilo nevjerovatno. On je čovjek sa strašno velikom fantazijom. Razvijenom fantazijom. Da. I vi također. Da, to sam vjerovatno tako naučila. Mislim, ja nisam nikako racionalan čovjek i vrlo mi je teško da se izražavam rečima, ali te neke slike, predstave, emocije, doživljavanja. To je, život je uvek, muzika je uvek život. To je, tako reći, uvek strašno sve povezano.
I onda verovatno sam dobila tu veru u čoveka, nekako, pošto... verovatno sam je njega strašno idealizovala kad sam ja bila mala, jer on je za mene bio sunce, kao što kažem, jedino. Pošto većina u internatu su svi bili stvarno grozni, u školi onako manje više, a on je bio nekako sunce, da, on je bio... Jeste mogli da mu se požalite? Ne. Ne. A ne, ne. To se nije mešalo, znači... Pa, mislim, nikada ne sam imala neke dugačke razgovore sa njim. To je više bilo kao treba vežbati, ajde sedi sada vežbaj. Mislim, neki kratki razgovori... Ne, to je više bilo onako... Uopšte, ja mislim da u vreme kad sam ja i do kraja mojih studija, nije se razgovaralo sa profesorom. Danas se priča o svemu i svačemu, pa i vi ste profesor. Da. Vama sigurno pričaju. Danas je mnogo drugčije. Mislim, profesor je bio toliko jedan drugi nivo i drugi svet. Možda ne dodirljiv za te teme? Znači, samo muzika... Ne dodirljiv, uopšte se profesor je govorio, mi smo slušali. Da. Nije bilo pitanja, mislim, bar nekako nije to bilo često, pošto je bilo jasno da pitanja koje... bi mi mogli da postavimo nisu interesantne. Znači, da. Tako da u suštini čovek odgovore dobije kada sluša i kada razmišlja sam. I kada treba da dođu, je li tako, sami od sebe ti odgovori. Znači, ne da forsira. Da, ja nisam nekako... I taj nekako osjećaj tog velikog poštovanja i neke vrsti, to je sigurno jeste ogromna stidljivost, isto da se uopšte nešto pita ili kaže. Mislim, nisam bila stidljiva da sviram, ali sam uvek bila vrlo stidljiva da razgovaram sa ljudima koje mnogo poštujem. Pa dobro, to je neko divljenje. I pri tom divljenju normalno niste hteli sada da nešto postavljate neka pitanja, da li ću ovo, da li ću ono. Tako je ostalo i posle i sa Furnijeom i sa Navarom i sa Šandor Vegom ili sa Đorđe Šebagom, sa svim tim. Ali to su stvarno, što bismo rekli, nabrajate sva ta imena, to kao da ste stvarno, sem tog dara što ste dobili sa tih visina, i ti susreti nisu tek tako jednostavno. Ipak su i to darovi koje ste dobijali. Mislim, susreti sa ogromnim profesorima i ogromnim ljudima koji su vas stvarali. Da, tako se to sve nekako dešava u životu. Mislim, koliko se oni međusobno razlikuju? Da. Navara, Rostropović, ostali... Da, to se sećam kad je u suštini... Rostropović me je upoznao sa Furnijeom, jer je Rostropović svirao jedan koncert i Furnije isto došao na taj koncert u Ženevi. I Furnije u suštini je imao vrlo jedan čudan odnos prema Rostropoviću. S jedne strane, svi su normalno, mislim, to do sada u suštini nema čeliste koji ima te tehničke mogućnosti koje ima Rostropović. Mislim, Rostropović je razvio sviranje na instrumentu, violončelu, do jednog neverovatnog nivoa. Mislim, ta lakoća i preciznost i poletnost i brzina, na taj način to stvarno, ja mislim, sada mnogi ljudi sviraju brzo, vrlo brzo, vrlo perfektno, ali to nije to. To nije... Rostropović je bio kod nas dva puta ili tri puta, čini mi se, na Bemusu, je li tako? Imali smo prilike... Njega u Beogradu nikad nisam slušala. Mi ste slušali, da. U Beogradu nisam nikad slušala, sam ga samo u Moskvi, mnogo puta live i sada isto kad neke snimke slušam, to je bio jedan, mislim, prosto neki genije, neki, i mislim, prosto isto u fizičkom smislu, šta ja mogu da instrumente da uredim, mislim, stvarno ima toliko sada talentovanih, mislim, ne znam, Jojo Ma ili mnogi. Ali Miša Majski je često dolazio isto, ne znam. Miša Majski uopšte nije tog vrste. To nije to. On nije tog vrste čeliste. On je emotivno vrlo jak, ali nije, što se tiče te tehnički, prosto povećamo nešto nevjerovatno. I normalno, onda Furnije ili Navara, svi su, mislim, nema kog čelista na svetu koji nije bio prosto fasciniran time, mislim. Svi su, to sam posle više puta i od Navara čuli, od Furnije, uvek govorili o sebi, ja imam toliko tehničkih problema, toliko tehničkih nedostataka. Furnije isto o tome govorio. Ali,
je Fournier nekako u mnogome taj svet muzičkog izraza koji ima Rostropović, to je njemu bilo vrlo strano i neprihvatljivo. On je imao sasvim jedan drugi izraz, muzički izraz, recimo za mnogu tu nemačku muziku, Beethoven ili tako dalje, on se savršeno nije slagao kako Rostropović to svira. I na neki način mislim da to... Otklon, otpor malo. Da moralno to nije u redu. To nije u redu, mislim, te slobode da sebi dozvoljavati, da piše drugčije i tako dalje. Tako da je neko imao taj vrlo čudan osjećaj. I sada Rostropović mu kaže da ga zamolio da sa mnom radi. Sada kad sam ja prvo pismo to napisala Fournier, onda se još pismom zakazivao čas, ne telefonom ili internetom, mobilnim telefonom, SMS-om. Bilo toliko davno, Ksenija, nemoj da preterujem. Pa da, 76. 7. godine. Ali taj, mislim, to je bila i neka vrsta i učtivosti. Da, veliko. Ipak je to drugačije telefon. Da ja prosto da zovem telefonom i da ga uznemirim u nečem, nego se piše pismo, kad bi ja mogla da čas, da meni Fournier odgovara, naznači jedno vreme kad bi ja trebala, kad mogu da dođem, ali još uz to kaže, ali on svejedno misli da bi možda za mene, da bi bilo bolje da ja nastavim da pratim savete svog učitelja, ranijeg učitelja, tako nešto u tom smislu. Prethodnog učitelja. Iz čega se na jedan vrlo fin, onako francusko učitivi način, pošto tada se sećam, to je bilo taj početak. Tako da sam još sa prijateljem se malo savjetovala šta je on stvarno time teo da kaže. Pa da, u suštini da on nema baš osjećaj da može da bude tvoj učitelj dalje, zato što je to toliko drugčija škola, mislim. Ta škola je bila drugčija i tehnički, recimo, mi smo svi svirali na toj krivoj nozi. Ako znate, nije bila ravna noga, nego Rostropovićeva noga, kriva noga. Tehnika sviranja je sasvim drugčija nego što je Fournier imao. Fournier je imao tu dečiju paralizu, jel te kako se zove, tako da je on je bio invalid, on ima jednu drvenu nogu, to jest u drvenom nekom. Tako da on u suštini ne bi ni mogao da svira tu drugčiju tehniku. On ima čelo vrlo nisko i vrlo duboko. Čisto iz fizičkih razloga. A prosto pa i Navara je isto tako svirao. Mislim, to je ta bila sasvim druga što. Jedino to Telje od francuskih čelista koristio tu krivu nogu, ali na jedan drugi način nego Rostropović. Tako, pre svega to je vjerovatno za Fournier bio onako, mislim, šta će on sada da radi sa nekim. Ja sam vjerovatno bila prvi učenik iz Rostropovićeve te škole, šta će onda radi sada sa mnom tehnički, on ne može meni ništa i zvuk koji mi proizvodimo je toliko drugčiji od zvuka koji se njemu sviđa. Jer taj zvuk jeste sa tom drugom nogom verovatno glasniji, ali se njemu to ne sviđa u suštini. Tako da, mislim, to pismo je dobro, sad ide na prvi čas i nekako se to sve strašno lepo razvilo. Nekako je on... Neko smo razvili kontakt jedan drugi, tako da ta tehnička strana nije nikako bila na putu i onda se sećam da bi on meni uvek davao svoje note, recimo Schumann koncert nisam svirala, onda bi našli repertoar koji ja nisam dotle svirala, Schumann koncert, arpeggione sonata recimo nisam uopšte svirala, dao svoje note, onda bi ja to vredno sve prepisivala, razgledala i tako dalje. I posle mu donosila ceo koncert. Jel to recimo za te nivo koji je bio u Švajcarskoj i isto kod njega, on je radio samo privatno, niko nije bio, verovatno kako bi rekla, to toliko vredan ili toliko naviknut da nauči ceo koncert za nedelju dana i donese na pamet i u perfektnom stanju, da onda može da se radi stvarno. Jer nekoliko ljudi su bili manje u toj dobroj formi, kako bi rekla. Svi su bili opušteniji nekako, baš zbog toga što su možda na neki način živjeli kompletni život i bavili se nečim drugim. Ali ja sam se do toga samo bavila muzikom. Mislim, ja sam čitala knjige i tako dalje, ali nekako to je bilo normalno da se bavim ceo dan i mi smo tako trenirali u Moskvi da smo morali za nedelju dana da naučimo celo jedno delo, Prokofijev sonata na pamet, i onda se svira na koncertu. To je bilo još u CMŠ, tako trening.
posle bilo tako da smo su rekli da treba ipak da se vežba to malo dublje, da se da sada vežbaćemo sada 2-3 meseca la la koncert, onda ćeš da sviraš sa orkestrom. I onda mislim tako te različite vrste razvijanja različitih sposobnosti. I zato je kod Fournier, verovatno je to za njega isto bilo nekako interesantno, jel? Moji civilizacijski se razlikuje, dakle, odnosi prema radu, prema učenju, prema svemu. Ksenija, vreme je ograničeno. To je ono što ne znam kako da tako jednog razbarušenog umetnika dovedem u jednu situaciju koja mu neće, kako bih rekla, tok misli zaustaviti, koje su stvarno fantastične za nas, za ovaj trenutak. Dakle, ovo je mart 2014. jedno obično popodne, što bismo rekli. Hačaturian je iza vas sa simfonijskim orkestrom RTS-a i to nas je spojilo. A ispred vas, ko zna šta još. Hajde da se vratimo u sadašnji trenutak. Vraćate se za Berlin, je li tako? Koji su sve kvarteti, trija, kamerna muzika i kako izgleda taj procvat i da onda za kraj oslušamo još malo više muzike. Pa da, to što nisam imala sad u ranijoj mladosti, to sam odjednom posle otkrila je kamerna muzika preko Gidona Kremera koji me pozvao na svoj festival u Lockenhaus kad sam 20 i neku godinu imala. I onda, mislim, to jeste bilo onako sve, mislim, ja nisam tako reći bilo u sposobnosti da odsviram jednu sinkopu kad drugi sviraju nešto drugo. Mislim, toliko je to drugčije sviranje kamerne muzike. I od tada se otvorio taj isto jedan veliki svet, pošto čelo repertoar je malo ograničen. I onda nekad, mislim, to je stvarno možda priča za drugu emisiju, kako se razvio posle moj profesionalni život. Ali sada, mislim, konkretno šta sada radim, sad imam jedan projekat da sviram sve Beethovena i Bartoka kvartete. Tako da smo sformirali jedan kvartet sa muzičarima koji smo svi radili puno sa Šandorom Vegom i po našem mišljenju je njegovo izvođenje Beethovenovih Veg kvartet, Beethovenovih i Bartokovih kvarteta neprevaziđeno. Mislim, to ima jednu strašnu dubinu, svežinu, šarm. Mislim, Bartokove kvartete svirati tako da je to svima dostupno sa toliko jedne lepote. Tako da je to sada, mislim, baš kad se vraćam. Pedagoški rad je u kom gradiću? U Detmoldu. To je grad gde sam ja posle došla posle Ženeve da studiram sa Navarom. Navar, da ja sad imam to Navarino mesto, tu profesuru, koja što je vrlo velika čast. U Detmoldu, i Detmold je po meni jedan idealan baš grad za jel ti veliki gradovi u suštini su za onako jedan intenzivan rad sada vrlo teški, mislim, sa svim tim distancama koje čovjek treba da prođe, onda problemima, način, stan, vežbanje. Mislim, jeste da ima koncerata, ali mislim, to čovjek može u nekom intenzivnom periodu da ode da odsluša, ali život u Berlinu, mislim, ja sam isto, sad sam u suštini sve više u Detmoldu nego što sam u Berlinu, zato što toliko bolje mogu tamo isto da spremam neke projekte i kad vežbamo, mislim, kvartet uvek vežbamo u Detmoldu. Uh-huh. Evo, Ksenija, za kraj slušat ćemo muziku po izboru onoga što smo mogli da izaberemo iz vaše arhive. Zahvaljujemo se vašoj porodici koja je tako vrijedna, marljiva i bez obzira što je bila možda stroga u nekim periodima, ipak se pokazalo sa fantastičnim rezultatom. Sad imamo sve to ispred sebe i možemo da se divimo. Bili ste, znači, između tog ruskog i nemačkog razmišljenja, ali sada ste ipak više okrenuti tog, je li tako, nekoj nemačkoj školi. Međutim, čini mi se i u razgovoru da vam taj ruski eksperiment je ipak ostao duboko u nekoj vrsti romantizma ili neke dubine promišljenosti, ili možda grešim. Pa da, ali nekako mi je čudno da to toliko razdvaja. Mislim, sad smo pričali puno o detinjstvu i mislim, ja sam poluruskinja i nisam polunemica, sam polusrpkinja. Verovatno, da, živim najveći period svog života, živim u Nemačkoj. I mislim, volim nemačku muziku strašno i nemačku kulturu i u suštini
ljude zato što su stvarno traže dubinu. Mislim, jeste da imaju tu fanatičnu stranu, da strašno mogu da greše, što se i desilo u istoriji, ali da imaju neku dubinu, mislim, što je manje u američkom načinu. Tako da u tom smislu i imaju poštovanje za umetnost, to mi se sviđa u Nemačkoj. A mislim, sebe nekako imam veliku želju da nekako integrišem sve, to jest da... Sve ste integrisali, ja mislim i nas ste nekako integrisali. Da, i ovaj srpski, kako bismo rekli, karakter ste negde stavili. Da, i srpski karakter ima tako divne strane, to je neverovatno, ta neka spontanost i... Mislim, onako gledano sa strane, ima možda nečeg isto tako fanatičnog, nečeg ponekad malo bez obziru, ne znam kako bi to nazvala, ali nečeg vrlo jakog, vrlo specifičnog, što mi isto strašno privlači. Evo, Ksenija, videli ste i sami naše druženje, kratko druženje je se dotaklo, dakle, nekih od značajnih momenata. Dakle, imat ćemo priliku da pogledamo i kako je to bilo sa Hačaturijanom. Međutim, da li se planira nešto da se vratite za Beograd sada, da opet bude neki koncert ili vas vidimo na Bemusu? Pa i Bemus još nije planiran. Još nije planiran. Mislim, jedino što planiram je jedan projekt sa gudačima Svetog Đorđa Bukerinija, i to me mnogo rade, znači oba čelo koncerta i onda ovaj Fandango kvintet koji strašno volim, koji bi onda sa njima radila, pošto smo uradili jedan divan projekat Haydnova, oba Haydna koncerte i sedam Hristovih reči. Tako da... Neka to bude zarez u našem razgovoru. Ja mislim da ne bih želela ni jednu reč večeras da odstranim iz ovog našeg razgovora, jer je bio stvarno koncizan, jasan i sa fantastičnim valerima. Ja moram samo reći, vi ste na početku rekli da vam reči nisu bile drage u početku vašeg nekog kreativnog bavljenja i sazrevanja, međutim, mi smo uživali večeras u vašim rečima. Ja ne znam kako je to došlo, da su i muzika... Zbog vas, zbog lepe atmosfere, hvala. Da su se i reči i muzika poklopili. Da li možemo za kraj samo da izdvojimo neko ime što se profesionalnog plana tiče od kolega, saradnika koje videli smo od profesora, znamo za domaće kompozitore, često smo pričali o gospodinu Ivanu Jevtiću, međutim od muzičara inostranih, sad ste samo pomenuli Gidona Kremera, međutim sigurno ih je... Vrlo mi je teško ove nekog da izdvojim, ali recimo Andra Šif, ako moram baš nekog da izdvojim, ali mislim stvarno to mi je jedna vrlo dugačka priča, isto toliko puno... Ajmo sledeći put, imamo vremena, otvorili smo album, pričamo o tome šta znači biti duboko u muzici, a Ksenija Janković upravo pokazala da je jako lepo provoditi život, ne provesti, još uvek smo tako u provođenju tog života. Zahvaljujem se na vremenu, strpljenju i muzika jeste ta koja je za kraj, tako to je najbolje. Hvala.